Тя не мене тя Извини, зефара. имали смо неких проблема, uopšte nam je izlazio tvoj poziv. Nema problema. Hvala ti, dobrodošla što si se uključila sa nama. Dakle, ja sam tebe negde već predstavila. Nevena Živković iz organizacije Sviće. Pričat ćemo negde o situaciji dakle, današnjem izbornom danu, ali negde uopšte o celoj situaciji na ovogodišnjim izborima. Samo sekund. Da, izvini. Negde bih počela od nekih opštih pitanja. Dakle, kako ti, koji je tvoj utisak danas, kako komentarišeš izborni dan? Pa mislim da se nije dešavalo, ajde da kažem, ništa sa čime se već nismo susretali, da smo se nekako i navikli na izborne mahinacije i slične situacije kojima smo svedočili prethodnih izbora, odnosno pokušaja održavanja izbora, jer ovo trenutno po meni izgleda kao sve samo ne izborni proces. Ljudi koji se nalaze na nekim mestima gde su neki fantomski birači, gde su neki call centri, gde je sve to legalno, opet ilegalno, odnosno predstavlja se kao legalno. Mislim da je nešto, mislim, na što smo se nažalost navikli i dozvolili sebi da se naviknemo, a da je negde jako važno razmišljati o tome i da moramo da počnemo ozbiljno da mislimo o tome šta ćemo da radimo, pogotovo mi mladi koji na kojima svet ostaje, kako kažu stari, ali stvarno jeste tako. Da li ti se čini da su nekako navikli smo na sve te malverzacije svake godine, nepravilnosti? Da li ti se čini da su ljudi negdje izgubili poverenje u sistem glasanja? Definitivno da jesu, zato što, evo, primjer, danas imamo situaciju u kojoj su podnošene prijave od strane CRTE i gde se sada tužilaštvo, evo, pre koji minut izjasnilo kako slučaj na Banjici nije nezakonit, gde sede ljudi sa dupliranim, jasno se vide duplirani birački spiskovi i niko ništa ne govori. I samo mislim kako da imamo poverenja kada nam institucije ne rade. Mislim, stvarno ne rade. Nekako svi su u nekom strahu, verujem i ti ljudi koji rade u institucijama i ne mogu da ih krivim, ali sa druge strane mislim da je na njima ogromna odgovornost i da nekako nisu dovoljno ozbiljno shvatili to da ako se zajedno usprotive ilegalnim stvarima, ilegalnim dešavanjima, pogotovo trenutno na izborima, to je tema o kojoj govorimo, da onda nećemo ni moći da funkcionišemo normalno kao društvo, što je slučaj već duže vremena. Da li možeš negde da povučeš paralelu sa dešavanjima na decembarskim izborima, dakle sa svim dešavanjima danas? Pa definitivno da, mislim, ova sama priča sa ovim sportskim centrom Banjica i Arena Zimus, mislim, jedino što bih izdvojila sada kao, da, ajde da kažem, pozitivan aspekt cijele te priče jeste to što ovog puta je postojala reakcija i to pravovremena reakcija gde se ušlo unutra, gde se snimilo, gde negde je to izostajalo sa Arenom Zimus. Ali ja više ni ne znam šta je, kako da kažem, rešenje svega toga, jer provaljena je krađa, vidimo krađu, jasno se vidi krađa. Čak je došao u Novom Sadu i ja mislim, čini mi se, neko pravno lice ispred koji mi je govorio po kom članu zakona to nije dopustivo šta rade i oni su samo stajali, gledali ga i kao, ali dobro, mi dalje možemo ovo da radimo i nekako ne postoji više ni zakon, ne postoje ni institucije, odnosno postoje kao na papiru i kao u priči, ali za praksu ne bih rekla da je to slučaj. Da li ti se čini da dakle da je bojkot koje su neke opozicione stranke pokrenule, da je negde uticao na izlaznost danas i da li dakle kome uopšte koristi bojkot, dakle ko ima najviše koristi tog bojkota? Jo, meni je ovo sad onako jako lična tema zato što sam ja bila vrlo uznemirena i nekako ljuta, ajde mogu slobodno tako da kažem, i razočarana od svega toga, jer mislim da je potpuno pogrešan način iskazivanje svoje političke volje kroz bojkot, zapravo ne iskazivanje političke volje, gde mi imamo autokratsku vlast
koja zna se kako funkcioniše, ne postoje demokratske metode na izborima i mi mislimo da ćemo time što ćemo se povući zapravo nešto učiniti gde samo odlažemo nadalje bilo kakav proces promene i zapravo ne radimo ništa, nego ga samo odlažemo za nekada dalje, kao da će postojati fair i pošteni izbori, kao da će postojati fair uslovi igre, a znamo da ne možemo to da očekujemo od ove vlasti. Zaista jeste tako. Sad bih negde prešla na mlade. Da li ti se čini i na izbornu kampanju? Dakle, da li ti se čini da su negde mladi zanemareni u izbornoj kampanji kod opozicionih i kod da kažem pozicionih ili vlasti, ove stranke koje su na vlasti? Da li se dovoljno pričalo o problemima mladih uopšte u toku kampanje? Pa iskreno da budem, nisam se toliko bavila time, odnosno nisam čula makar ja. Više sam gledala neke opšte stvari, a to je kako će sada izgledati, ne znam, izborni proces, kako će se odvijati sam izborni proces i slično, jer nekako to je sada, neko je, u komentarima sam čitala bilo danas, kako sam listala vesti, neko je rekao da sada se ne radi o tome za koga ćemo glasati, nego kako ćemo napraviti nešto uređeno. Detalji u ovom trenutku mislim da nisu toliko važni, apsolutno jeste važan angažman mladih u tom smislu, ali mislim da je trenutno važno da se samo svi i mladi i stari nekako osvestimo, stari, i osvestimo da možemo da, ajde da kažem, imamo naš uticaj na to šta će se dešavati, da odemo i da glasamo, jer zaista ja mislim da bojkotom apsolutno nikakvu korist od ove cijele situacije nećemo imati, samo ćemo produžiti nešto šta nas čeka pa nas čeka. Mislim, u slučaju da želimo da imamo normalno društvo, zaista. Hvala. Da li ti se čini da su, da je kampanja na lokalu negde zanemarena, dakle da su lokalni izbori dosta zanemareni za opštine u odnosu na, da kažem, ceo grad, da su negde u kampanji isto i oni dosta ostavljeni sa strane? Pa ne bih rekla da je tako, mislim da samo je toliko malo vremena u svemu ovome, a toliko mnogo posla za sve političke ove stranke, da samo takođe nisu ni fair uslovi izbornih kampanja, to je vrlo važno da spomenemo, da imamo izborne kampanje u kojima je ono 10 od 2, mislim, ne znam, ogroman broj bilborda, kažem većinski broj bilborda je je samo od vladajuće stranke, gde sam ja, ne znam, zapravo da li sam i videla jedan opozicioni bilbord, a za same kampanje čini mi se da su se oni više usredsredili na sam odlazak u gradove, gde su stvarno videla sam, pratila sam koliko toliko, putovali od grada do grada, kao i aktivističke organizacije, kao i tribine, panel diskusije, gde su se zajedno aktivirali i počeli da, ajde da kažem, prave angažman sa ljudima da bi uspeli nekako da da ohrabre ljude i da makar čuju i drugu neku stranu, čak i neko ko je neodlučan, ajde tako da kažem. Da, vi ste juče organizovali Zečija posla. To je bila negde ideja da se i mladi aktiviraju više, da se negde okrene upravo pažnja prema izborima. Da li je prošlo kako ste zamislili? Dakle, da li ste obistinili ono što ste zamislili? Pa ja sam, ajde da kažem, nova u aktivizmu, u svemu ovome. Nije mi ovo do skoro bilo, kako ga kažem, poznat teren. Mislim, i dalje mi nije. I onako osjećam se preplavljeno od svega što se dešava. Ali definitivno da je jučerašnji dan bio, pa mislim, više nego uspešan. Za početak, od incidenata se ništa specijalno nije dešavalo. Bio je jedan pokušaj incidenta, ali to je rešeno bilo u roku od 2 minuta. I zaista mislim da od onoga što smo mogli da očekujemo smo zaista dobili najbolje. Delovalo je prosto kao da se sve nekako sklopilo, kao dogovoreno, kao da smo svi tu došli i znali kako da radimo, šta da radimo, kako sa ljudima da popričamo, da smo čak neke ljude i obrnuli u svojim političkim stavima, pošto jako dosta skeptičnost vlada među ljudima. I onda onako priđemo i kao dobar dan, mi smo iz organizacije, svi će šta je ovo, čiji ste vi? To su prva pitanja, gde mi kao pa ničiji, mi smo omladina, mi smo studenti, mi smo mladi koji su se zapravo počeli da se interesuju za politiku i mislim da je to bilo jako važno i da smo onako nekako uspeli da ih razoružamo od tih svih teorija zavere
koje stavljaju u glavu mladima i starijima pogotovo, i kod njih to negde i najviše, čini mi se, i radi. Da, da li misliš da ste negde i pokrenuli mlade da se više uključe u politiku, pogotovo što ste dosta se negde organizacija aktivirala nakon prošlih izbora? Da li misliš da se došlo do neke promene od decembra? Pa evo, ja prva sam se aktivirala, ja nisam bila ovoliko aktivna ranije, ali ajde da kažem da definitivno jeste, sa time da mora još mnogo da se radi na tome, jer čini mi se da nekako mladi misle da je to problem nekog tamo u skupštini, da je to problem nekog levog, a zapravo to je naše obrazovanje, kako izgleda naše obrazovanje, kako izgleda dom studentski, kako izgledaju pogodnosti studenata, na kako izgleda kada čekamo radove u domu zdravlja, kada nema dovoljno HPV vakcine za sve studente i slične stvari, gde samo sve to politika, ali onda je to opet sa druge strane za većinu ljudi politika za nekoga ko nisu oni. I onda se žalimo na to što čekamo radove i što ništa ne funkcioniše. Ja mislim da bi bilo važno da se pozabavimo time da više ljudi stvarno počne da se bavi ovim temama, jer na kraju dana to je život svakog od nas. Da, negde si sad i odgovorila na moje poslednje pitanje, zašto smatraš, da li postoješ neki razlog što smatraš da mladi treba da se uključe u politiku uopšte? Pogotovo mislim kada je reč o biranju ljudi koji će da vode grad u kome živimo. Pa da, mislim, nekako, moje mišljenje da je u stvari nesvest i neinformisanost najviše problem kada se tiče mladih i politike, da nekako kao da to ne ide ovde zajedno. I onda ne znam, ili znam iz ličnog iskustva ljude koji imaju problem sa tim da pronađu posao, ali onda ih briga za izbore i slične stvari, a to je sve vrlo usko povezano, jer sve se to u stvari tiče politike. Sve što mi živimo, svaki naš dan se tiče politike i sve što mi konzumiramo i što gledamo i tako dalje, mislim, i od trovanja medija, svega ostalog, mislim, mnogo je teško pronaći neku sredinu i nekako biti svoj na svome, sa svojim mišljenjima, sa svojim stavovima, bez toga da vas neko karakteriše kao da ste neki strani plaćenik ili nešto slično. Mislim, što već postaje izlizano i smiješno. Stvarno ne znam ni ko se toga više boje, ali voljela bi stvarno da svako ko je čuo ovaj live ili bilo šta drugo, ili čitao nešto, ili bio juče na sviće događaju, da se stvarno ohrabri, da počne da se bavi svojim životom, jer politika nije nešto tamo u skupštini što mi ne vidimo, to je nešto što se svih nas tiče. Ok, hvala ti puno na razgovoru, što se ovako u kratkom roku uključila i što smo ovako pričale. Hvala ti puno na razgovoru. Hvala tebi, Teodora. Želim ti svu sreću u radu. Tako. Ćao. Ćao.